Glava 40. Gospod reče Mojsiju govoreći, prvi dan prvoga mjeseca podigni šator, šator od sastanka, i metni ondje kovčeg od svjedočanstva i zakloni ga zavjesom. I unesi sto i uredi što treba urediti na njemu. Unesi i svjetnjak i zapali žiške na njemu. I namjesti zlatni oltar kadioni pred kovčegom od svjedočanstva i objesi zavjes na vratima od šatora. I metni oltar za žrtvu paljenicu pred vrata šatoru, šatoru od sastanka. I metni umivaonicu između šatora od sastanka i oltara i unj nalij vode. I podigni trijem u naokolo i metni zavjes na vrata od trijema. I uzmi ulje pomazanja i pomaži šator i sve što je u njemu i osveti ga i sve sprave njegove i bit će svet. Pomaži i oltar za žrtvu paljenicu i sve sprave njegove, te ćeš osvetiti oltar i oltar će biti svetinja nad svetinjom. Pomaži i umivaonicu i podnožje njezino i osveti je. I kaži Aronu i sinovima njegovim da pristupe na vrata šatora od sastanka i umij ih vodom. I obuci Arona u svete haljine i pomaži ga i osveti ga da mi vrši službu svećeničku. I sinovima njegovim zapovjedi neka pristupe i obuci im košulje. I pomaži ih, kao što pomažeš oca njihova, da mi vrše službu svećeničku i pomazanje njihovo bit će im za vječno svećenstvo od koljena do koljena. I učini Mojsije sve, kako mu zapovjedi Gospod, tako učini. I podiže se šator druge godine prvoga mjeseca, prvi dan. I Mojsije podiže šator i podmetnu mu stopice i namjesti daske i provuče prijevornice i ispravi stupove. Pa razapne naslon nad šator i metnu pokrivač na naslon ozgo kao što bješe zapovjedio Gospod Mojsiju. I uzev svjedočanstvo, metnu ga u kovčeg i provuče poluge na kovčegu i metnu zaklupac ozgo na kovčeg. I unese kovčeg u šator i objesi zavjes te zakloni kovčeg sa svjedočanstvom kao što bješe zapovjedio Gospod Mojsiju. I namjesi sto u šatoru od sastanka na sjevernu stranu šatora pred zavjesom i postavi na njemu hljeb pred Gospodom kao što bješe zapovjedio Gospod Mojsiju. I namjesti svjetnjak u šatoru od sastanka prema stolu na južnu stranu šatora. I zapali žiške na njemu pred Gospodom, kao što bješe zapovjedio Gospod Mojsiju. I namjesti oltar zlatni u šatoru od svjedočanstva pred zavjesom. I pokadi na njemu kadom mirisnim, kao što bješe zapovjedio Gospod Mojsiju. I objesi zavjes na vrata od šatora. I oltar za žrtvu paljenicu namjesti na vrata od šatora, šatora od sastanka, i prinese na njemu žrtvu paljenicu i dar, kao što bješe zapovjedio Gospod Mojsiju. I metnu umivaonicu između šatora od sastanka i oltara i nali u nju vode za umivanje. I praše iz nje ruke i noge svoje Mojsije i Aron i sinovi njegovi. Kad ulažahu u šator od svjedočanstva i kad pristupahu k oltaru, umivahu se najprije kao što bješe zapovjedio Gospod Mojsiju. I podiže trijem oko šatora i oltara i metnu zavjes na vrata trijemu. Tako svrši Mojsije posao taj. Tada oblak pokri šator od sastanka i napuni se šator slave Gospodnje. I ne mogaše Mojsije ući u šator od sastanka, jer bješe na njemu oblak i slave Gospodnje bješe pun šator. A kad se podizaše oblak sa šatora, tada polažahu sinovi Izraelovi dokle god putovahu. I kad se ne podizaše oblak, onda ni oni ne polažahu do dana kad se podiže. Jer oblak Gospodnji bješe na šatoru danju, a noću oganj bješe na njemu pred očima svega doma Izraelova, dokle god putovahu.